Dobar dan, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u moju kuhinju. Pozdrav svim mojim dragim prijateljima koji prate moj kanal. Evo danas jednog predivnog recepta. Svi znamo kako je pileći file jako suv, znači nema masnoće, a svi znamo isto da jako vole i deca i odrasli, bilo da je pohovano, u bilo kom obliku pileći file. Možemo od njega praviti i perolatiće, čak možemo raditi karađorđevu šniclu, samo malo veće parče treba, i možemo praviti od piletine, od pilećeg belog mesa, bilo šta. Da bi vam pileće belo meso bilo što sočnije i što lepše, da bi mogli mala deca da jedu, da bi bilo jako mekano i jako lepo, evo ja ću vam pokazati jedan svoj način kako ja to pripremam. Ja tu ispred sebe imam negde oko kilogram pilećeg belog mesa, imam mleka i imam začin. Znači, pileće belo meso treba da odstoji u mleku. To isto možete uraditi i sa šniclama koje su od svinjskog ili junećeg mesa. Isto ćete dobiti jako, jako sočne šnicle, tako što će biti iz mleka, kako bi rekli kuvari, iz mleka biće pripremljene. Znači, uzet ćemo ovako u jednu posudu i tu ćemo stavljati ovako, ređati i odmah dodavati začine. Dodavat ćemo, evo, suvi začin ili vegetu i imam tu so, imam morsku so sa dodatkom ruzmarina i bibera i imam biber. Znači, dodavat ćemo naizmjenično začine i ređiti normalno u jednu posudu. Evo ovako poređene šnicle, usoljene, u jednoj posudi zalit ćemo mleko. Sve dok ne prelijemo svu količinu mesa koje imamo. Evo ovako zaliveno meso možemo pokriti jednom folijom i ostavit ćemo jedno pola sat do sat vremena da odstoji u mleku i vidjet ćete kako će meso popiti svu tu masnoću iz mleka i samo mleko će popiti, što se ne događa ako biste zalili vodom. Vidjet ćete kako izgleda, probajte pa ćete se oduševiti samim ukusom mesa koje dobijete pripremljeno na ovakav način. Evo ovako, kao što vidite, imamo belo meso koje, kao što rekoh, je suvo, nema masnoće u sebi, pa onda nekad bude baš onako žilavo i nije baš ukusno. Ovako, na ovaj način pripremljeno belo meso ili pileće file iz mleka je jedan fantastičan način za pripremu. E sad, možete uzeti i panirati. Možete panirati sa običnim brašnom, a možete da radite i paniranje sa brašnom i sa prezlama. Evo, ja ću prvo, tu imam i umućena jaja, normalno, znači jednu dublju posudu u kojoj sam nalila ulje. I prvo što ću uraditi, znači, svako parče mesa koje je, to vidite, odstajalo i baš je onako mekano, uvaljat ćemo u brašno i pripremiti normalno za pohovanje. Ja svo meso prethodno, znači, ispaniram. Evo ovako, znači, obična pariska šnicla. I možete panirati, znači, u brašnu. Znači, prvo u brašnu. Pa u umućenim jajima. Pa nakon toga spustiti u prezlu. I dobit ćete jedan panir poput bečkih šnicli. Evo
Znači idemo prvo brašno. Pa u jaja. Zatim u prezlu. I evo dobili smo dve vrste, znači jednu samo idemo u brašno, zatim u jaja, pa u vrelo ulje i poput bečke šnicle, znači u brašna, brašno, jaja, prezle i tako možemo pripremiti i dobit ćemo savršeno jedno mekano meso. Evo, ja ću uključiti da se zagreje ulje, znači na vrelom ulju ćete pržiti. Belo meso se jako brzo prši, tako da ne trebate dugo da zadržavate, znači sa jedne i sa druge strane, na nekoj umerenoj temperaturi. Ne morate da lupate belo meso, jer ovako odstajalo u mleku je jako mekano i sotano. Evo, kad se ulje zagrelo, počet ću prvo evo, ovako sa ovim bečkim paniranjem, znači poput bečke šnicle. Evo, naše šnicle su gotove, verujte, to je jedan izuzetno dobar i koristan savjet da tako pripremite pileću šniclu ili bilo koju šniclu. Biće mekana, verujte, kao duša. Hajde da probamo da vidimo. Evo, vidjet ćete, ovo je obično, znači ovo je poput bečkih šnicli, a ovo je poput pariskih. Vuče, jeo si. Ali, da, jeo sam, ali i onako... Sad imate ovako, neko voli sos, to je belog luka, soli, peršuna, maslinovog ulja i jabukovog sirća. Tako voli preko, može da doda. Evo, vidite i sami kako izgleda, zaista stvarno predivno. Po izgledu izgleda baš lepo. Sočno, mekano. Zato što je ostajalo je u... mleku, popilo masnoće, evo ti vidiš ka moja, evo izvolite. Da vidimo sad da li je zapravo toliko mekano. Zaista je stvarno mekano i probajte taj način i za juneću šniclu i za svinsku šniclu, a pogotovo za piletinu. Baš je mekano, topi s ustima, kao da uopšte nije meso. Da, kao da uopšte nije meso. Mogu da jedu i mala deca, bukvalno. Znači, nema šanse da se bilo ko, da se malo dete zadavlja dobro, znači ovo je mekano, topi se bukvalno. Da, jer obično je belo meso suvo. Da. Ja ću malo sa sosom, a probajte, nećete biti razočarani, verujte. Uz to možete dodati neku salaticu i dobit ćete jedan predivan ručak. To je bilo za današnji video, vidimo se u narednom videu. Sa nekim drugim receptom, sa nekim drugim predlogom i savjetom, bilo šta iz naše kuhinje, do tada pozdrav od mene Vuka, puno vas pozdravljamo i ljubimo i pozdravljamo od srca, čao!